Ćao ljudi! Hvala vam što ste ovdje ponovo ili prvi put. Danas želim da pričamo o jednoj temi o kojoj do sada nismo pričali na ovom kanalu, na mom YouTube kanalu. A to je da pričamo o telu. I to ne na onaj način na koji bi to radili doktori, nutricioniste ili treneri, već da pričamo o telu iz prvog lica. Da pričam svoje iskustvo o svom telu. Ali, da se vratimo na početak i da vam odgovorim, danas ću da vam odgovorim na pitanje zašto sam pristala da se fotografišem gola za naslovnicu L Body dodatka. Pre mjesec dana sam dobila mail od ekipe iz redakcije Ela sa upitom da dam jedan intervju i da se fotografišem potpuno gola za naslovnicu njihovog dodatka o ženskom telu. I da sam ovaj upit dobila nekoliko godina ranije, verovatno bih se postidela i odbila ovo fotografisanje. Ali, pošto sam u međuvremenu naučila puno toga o sebi i o svom telu, ja sam sada pristala na ovo i jako sam srećna zbog toga, zato što mi se jako dopada kako je sve na kraju ispalo i moram da kažem da nisam ni sumnjala u to, jer sam pre svega poznavala ekipu iz redakcije Ela i znam da su to jedne sjajne žene koje imaju koje veruju u iste stvari kao ja, tako da uopšte nisam sumnjala da će ovo ispasti na nešto dobro. U sve to, mene je za ovu naslovnicu fotografisao moj suprug Danilo, zbog čega sam se pre svega osjećala prelepo jer sam bila ispred objektiva osobe koju volim. Prethodnih nekoliko godina aktivno radim na svom umu, duši i telu. I iskreno imam jako veliku želju da podelim svoje iskustva i spoznaje sa ženama, ljudima, a posebno mladim devojkama, zato što se žensko telo već godinama vulgarizuje i predstavlja na jedan veoma, ja bih rekla, negativan način. I ko će da razbije te predrasude o ženama ako ne mi same? E pa došli smo do toga, to je godinama nazad, smo na tome da nas je sramota šta se nalazi ispod naše odeće. Da li shvatate da se mi zapravo stidimo onoga ko smo zapravo? Mi smo jedine životinje na ovom svetu koje su se prekrile garderobom i koje se stide sebe. Dok nisam počela da se bavim fotografijom, pogotovo modnom i komercijalnom fotografijom, ja nisam ni shvatala koliko su nam ideali toga šta je savršena žena nametnuti. Zapravo, sada znam i sama moći Photoshopa i jasno mi je koliko je svaka fotografija žene na billboardima, naslovnicama, časopisa, u časopisima, na Instagramu obrađena i dovedena do perfekcije. Dovedena je do nečega što je zapravo nerealno. Nerealno je da žena nema nepravilnosti na svom telu, nerealno je da žena nema bore, da nema tačkice, pegice, da nema strije, da nema celulit. To je potpuno nerealno i suludo je ići u pravcu da dosegnemo, da dođemo do tog savršenstva do kog verovatno nikada nećemo doći i zbog toga ćemo samo da budemo nesrećniji. Priznajem, kao fotograf i ja sam mnogo puta na zahtjev klijenata peglala fotografije do savršenstva, ali mi to nikada nije baš imalo potpuno smisla. Zato se Danilo i ja danas zalažemo da radimo koliko je moguće na projektima gde zaista na najlepši mogući način predstavljamo žensku lepotu sa što manje intervencija na samim fotografijama. Zato smo odlučili da fotografije koje se nalaze na naslovnici i u časopisu budu onakve kakve su izašle iz fotoaparata, neobrađene, bez ikakvog retuša, raw, što bi se reklo. I zaista, ako se samo malo zapitamo zbog čega nam je ideal lepote predstavljen u nečemu tako nedostižnom, shvatit ćemo da je to zato da bismo se uvek osjećali malo loše zbog sebe, zbog toga kako mi izgledamo. A ako se osjećamo loše, ako ne verujemo u sebe, mi lako postajemo kupci svih tih magičnih proizvoda koji obećavaju da ćemo izgledati bolje, da ćemo biti lepše i kao da će oni da reše neki problem koji u stvari ne postoji. Super mi je stvar koju sam nedavno čula kod jedne youtuberke, a koja je rekla da je čovek koji je izmislio kremu za strije verovatno isti čovek koji je rekao da su strije gadne. Meni je to
onako ostalo zapečaćeno i odzvanja mi u glavi već jako dugo. Zato što ja zaista verujem da je tako. Imate u časopisu fotografiju mojih strija. Ponosno sam ih pokazala, konačno. Sada, slikovito hoću da vam opišem jedan moj radni dan 2014. godine. Probudim se ujutru, umijem se, operem zube i pola sata do 45 minuta trošim na šminku. Ja sam se šminkala kao za svadbu svaki dan. Ne, i dalje ne verujem u to. Najzanimljivije je što sam se posle toga i dalje osjećala nedovoljno lepom. Zatim bih otišla do ormara i shvatila da ja nemam ništa da obučem, iako sam prethodnih mjesec dana provela šopingujući i imala sve nove stvari u ormaru. Izlazila bih iz stana nezadovoljna i razmišljala kako ću kasnije otići do radnje da kupim ponovo neku novu stvar da bi se osjećala bolje i verovatno bih kupila neku stvar koja je u tom trenutku u trendu, koja mi se tada dopadala, a do pre mjesec dana mi je sigurno bila gadna. Verujem da se mnogi od vas pronalaze u ovome ili su se ranije pronalazili. Jako je zanimljivo kako naš mozak funkcioniše, zar ne? Ja u tom periodu života uopšte nisam gledala sebe, a kamoli unutar sebe. Uglavnom sam gledala u druge i sve vrijeme kritikovala sebe. A to su bile posljednje godine da sam bila devojka. Godinu dana posle toga ja sam zatrudnela, porodila sam se i moje telo se potpuno promijenilo. Bilo je neprepoznatljivo. Odjednom sam imala veliki rez na stomaku od carskog reza, to je veliki ožiljak na stomaku od carskog reza. Dobila sam strije na bokovima i na stomaku i imala sam 15 kg viška. A u mojoj glavi je odzvanjao jedan veliki upitnik. Zašto si se pobogu osjećala loše kada si verovatno pre godinu dana izgledala najbolje moguće do tada? Zašto sam se osjećala loše kada sam izgledala zapravo sjajno? I onda sam shvatila da sam se osjećala loše zato što mi je tako nametnuto. Nametnuto nam je da se osjećamo loše, kao što sam rekla, da bismo kupovali sve te stvari i da bismo sve vrijeme bili robovi konzumerizma. I onda sam počela da učim. Počela sam da gledam videe, da čitam knjige i shvatila sam da ja pre svega moram da zavolim sebe i da prihvatim svoje telo. Shvatila sam još jednu stvar. Naša kuća i naš auto nisu baš uvek u savršenom stanju, uvek spremni i čisti. Auto vrlo često zna da bude prljav, zna da bude pokvaren i onda mi radimo na njemu. Definitivno ne želimo da vozimo pokvaren i izlupan auto, ali sigurno nećemo da se opterećujemo oko svih onih malih ogrebotina koje nastaju svakodnevno u saobraćaju. Pa isto tako treba i da se ophodimo prema svome telu. Treba da ga prihvatimo i da ga volimo, da ga negujemo sve vreme, a da bismo ga zavoleli moramo da radimo na sebi, moramo da pogledamo u sebe i moramo da shvatimo pre svega ko smo mi, da ne bismo morali da se poredimo sa drugima. I to je verovatno bio najteži zadatak pred kojim sam se ja našla, da prekinem da se poredim sa drugima i da krenem da zavirem u sebe, u unutrašnjo sebe. Kada sam počela da istražujem svoju dušu i svoj ja sam tada zapravo shvatila ko sam ja, a kada sam shvatila ko sam ja, ja više nisam imala čega da se stidim, jer sam to ja. Jako je jednostavno. Zato nisam imala problem da se fotografišem gola, da pokažem sve svoje nepravilnosti u ovom časopisu i zapravo ovo je za mene kao neka kruna i potvrda svega kroz šta sam prošla prethodnih godina. Ne mogu da pričam. Sada kada sam se isplakala, možemo dalje. Ono što hoću da kažem je da je ova naslovnica za mene kao kruna za sve prethodne godine u kojima sam radila na sebi. Shvatila sam da takmičenje u lepoti nema nikakvog smisla. Zato što je lepota prolazna, zato što je mladost prolazna, a ono na što treba da stavljamo fokus jesu neprolazne stvari.
A ne prolazno je da upoznamo sebe, da shvatimo ko smo i tada ćemo sebi zauvek biti lepi. Ako svoju sreću gradimo na lepoti i mladosti, vrlo kratko ćemo biti srećni. Eto, mislim da sam vam sada objasnila zbog čega sam pristala da se fotografišem gola na naslovnici ovog časopisa. Za mene je to bilo stvarno jedno prelepo iskustvo koje me je nateralo da prethodnih mjesec dana baš dosta razmišljam o sebi, o tome kako gledam na sebe i možda još dodatno poradilo na mom samopouzdanju. Ne zbog toga što sam se našla na naslovnici časopisa, nego zbog toga što sam imala neke razgovore sa sobom. Jako sam zahvalna na toj prilici i jako sam zahvalna Danilu što me verovatno vidi na najlepši mogući način. Tako da, eto. Ljudi, pišite mi u komentarima šta je to što je vama učinilo da prihvatite sebe, koje su to stvari koje ste vi uradili da bi se osjećali bolje i da biste shvatili da ste lepi. Mislim da će komentari da pomognu nekim ljudima kojima je tako nešto da pročitaju potrebno. Ja uvek čitam komentare ispod videa i super mi je kada se komentari nadovezuju na video i kada učine da taj video zaista bude još kvalitetniji jer se dele iskustva drugih ljudi. Pa ukoliko mislite da ovaj video treba da vidi što više ljudi, da ovako nešto čuje što više ljudi, podelite ga, lajkujte ga, šerujte ga, subscribeujte se na moj YouTube kanal ukoliko želite da se družite sa mnom svakog četvrtka. Hvala vam ljudi na svemu, hvala vam na predivnim porukama i podršci koju sam dobila na Instagram u vezi ovog fotografisanja. Evo, nadam se da sam vam sada malo jasnije pokazala kakvo je to iskustvo za mene bilo. Ćao ljudi, vidimo se.